Razumeš? Da. Uđe Sandijeva bivša žena što su u haosu. I nijedno na gnjačku. To da. Da. Stavi, ajde. Kako si ti zadovoljan tvojim? Pa mogao sam i bolje. Što? Znaš kako si lijepo izgledao i... Iskreno, pokreti, malo sam se pogubio s pokretima i to. Znaš kako si prelepo izgledao? A dobro je, mogao sam i bolje iskreno ti kažem. Nisi bila ono, nemoj da te da zbog toga se osjećaš loš. Da si bila loša i to. Nisi uopšte. O ne, bre, ja sam i pre ovoga bila nervozna. Razumiješ? Bila sam ja nervozna i prije nego što smo izašli. Nemoj da, ako ti ja kažem da si loša, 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 ja to tučem i ti treba da sad pokažeš da si bolja. Ja ti kažem i prije ovdje dok sam bila, dok sam sedela, sam unervozila. Da. Kako se tebi sviđali komentari? Pa dobro. Moji komentari? Tvoji. Ili tvoji? Tvoji. Sto komentari, dobro, okej, okay. Zadovoljen sam. Meni svakako zadovoljen. Svaki put mi je ono, šta je? Za drogovizija kao za drogovizija, meni je kapiraš. Ha? Sviješ? Ja na ekranu, one se samo mogu družiti sa mnom. Tako da, ja tebi, da ti mene gledaš kako se s nekom jebem ođe, makar dok te ne prođe. Ili ne razumijem? Šta je? Šta ne razumijem? Nije pora jebanje, pored osjeti iz ovoga. Nisam Ardjena mi poginuo, da Bog da Ardjena ne vidio nikad u životu. Ja nemam koga za, u nju zaljubljen, jesi ti luda? Ne, kažem ti. Bote, kakav si ti kralj. Ma neću ja na pobjede. Što? Pa ladno mi je. A ti imaš taj kaput i to puši tu svima, pa šta? Oću. Šta je rekao kako treba? Ja da sam znao, odgovorio bi mu odmah. Sam znao. Jesi čuo da me pitalo na u sredini, kao, zašto ti kao dopuštaš kao da ovi tvoji odlučuju